Znate šta, u jednom političkom trenutku u kome imamo vladajuću Srpsku naprednu stranku koja se za 6 godina vlasti niti jednom nije izvinila za najmonstruoznije laži, klevete i vređanja svojih političkih protivnika, ja zaista nemam nameru više da odgovaram na ta pitanja i na tu temu. Posle čupanja grkljana i betonskih cipela Bogdana Labana, vređanja predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da smo svi ološi, izdajnici, lopovi, kreteni i budale, do jučerašnjeg skandala ovde u Visokom domu Narodne skupštine Republike Srbije, gde koleginica narodni poslanik iz redova Srpske napredne stranke sve nas preko puta iz opozicije naziva mentalno retardiranima, onda zaista se postavlja pitanje gde je kraj tim uvredama i takvom ponašanju vladajuće većine. Ja sam uvek spreman, kao što znate, i javno sam to rekao i na konferenciji za medije i ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije, da preuzmem svoj deo odgovornosti. Dakle, i mi iz opozicije treba da povedemo računa o svojim rečima i o svom ponašanju. I treba da vodimo računa da od nas zavisi jedna politička kultura koja se posle seli i među narod i na ulice. I da zaista o svemu tome pazimo. Ali nije dovoljno da to radimo samo mi iz opozicije. Neophodno je i da vlast pokaže odgovornost o svojim rečima i o svom ponašanju, a oni to nikada nisu učinili za ovih 6 godina, jer nikada niste mogli čuti jednu rečenicu izvinjenja Aleksandra Vučića ili Srpske napredne stranke za bilo koji prostački istup, zaključno sa ovim vređanjem dostojanstva svih žena zaposlenih kod takozvanog novog turskog investitora u Kraljevu. Dakle, u tom smislu mislim da moramo da podvučemo crtu. I vlast i opozicija su odgovorni za stanje političkog dijaloga i političke kulture u Srbiji, ali je vlast odgovornija. A mi vidimo da je opozicija spremna da preuzme svoj deo odgovornosti, pa i da se izvini kada pogreši, ali ne vidimo da je to vlast spremna. I dok vlast ne pokaže spremnost u tom pravcu, ja zaista više ne želim da igram te njihove igre, da učestvujem u njihovim reality showima, gde smo uvek mi iz opozicije za sve krivi, a oni iz vlasti su neka nevinašca i nekakvi dobri ljudi koji progone nekakvi zli opozicionari. Daleko su od dobrog i Aleksandar Vučić, i Bratislav Gašić, i Aleksandar Vulin, i Dragan J. Vučićević, i Željko Mitrović. To su ljudi koji će zaista kad tad morati krivično da odgovaraju za sve ono što su uradili protiv interesa ovoga naroda i države, a da ne govorim o njihovom bogaćenju i o kriminalu i korupciji u vrhu ove vlasti za koji su direktno odgovorni. Dakle, mislim da je vreme da se ovde postave prava pitanja ko je odgovoran za mnoge stvari, a pre svega za stvaranje te nezdrave klime u našem društvu, u našim medijima, pa i ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije, ko je onaj ko uvek prvi vređa, kleveće, na svaki način ponižava i dostojanstvo ove Narodne skupštine i kompletnog našeg društva i države, i mislim da je odgovornost na vladajućoj većini, a nisam čuo da su ikada bili spremni da se izvinu ili da na bilo koji drugi način odgovaraju za svoje ružne postupke, za svoje ružne reči i svoja ružna dela. Što se tiče Srpskog pokreta Dveri i mene lično, ja sam spreman da mi preuzimamo naš deo političke odgovornosti. Pa ja i Srpski pokret Dveri ostajemo pri onome što je suština priče Srđana Noga u tom inkriminisanom intervjuu, a to je da migrantska kriza može imati ogromne posledice po Srbiju ako dozvolimo, odnosno ako naša vlast dozvoli da potpisujući nekakve sporazume sa Evropskom unijom vrati više stotina hiljada migranata i trajno ih naseli na teritoriji Republike Srbije. Dakle, mi, naravno, tako je, mi ostajemo pri toj temi. I ta tema je izuzetno važna za Srbiju. I to je jedna od najvažnijih tema u čitavoj Evropi. Jedino u Srbiji je to tabu tema. E, protiv toga se mi bunimo i u tom smislu mi ostajemo pri tome. Znači, nećemo dozvoliti da tema migrantske krize bude sklonjena u ćošak i da se o tome u Srbiji ne govori, a čitava Evropa o tome govori, i sve vodeće političke borbe u Evropi su zapravo onih političkih opcija koje su protiv migrantske krize i ovakve vrste promene strukture stanovništva Evrope. Dakle, mi radimo upravo ono što je danas najvažnija evropska tema. Znači, mi u Srbiji želimo da donesemo najvažniju evropsku temu. Zašto je to zabranjeno? Dakle, u tom smislu mi želimo da ta tema dođe u epicentar društvene pažnje i da se ova vlast izjasni da li će u Srbiju trajno naseliti više stotina hiljada migranata ili ne. Da ili ne. Ništa drugo. A naravno da nismo spremni da se na bilo koji način ta tema neprimerenim rečima ili bilo kakvim drugim kvalifikacijama ili pretnjama ili bilo čime dalje koristi. Dakle, u tom smislu mislim da sam bio veoma jasan i veoma precizan. Znači, neprimerene reči ne,
ali tema migrantske krize i opasnosti da Srbija bude trajno naseljena sa više stotina hiljada migranata, što ova vlast ima obavezu prema Evropskoj uniji, apsolutno da, i na tome ćemo insistirati u nastupajućem periodu. Izvolite ako još ima vaših pitanja. Ako ne, hvala svima na pažnji.